Rukovodstvo opštine Ub prošle nedelje uradilo je dve male, ali vrlo značajne stvari. U ambulantu radljivo doniranje klima uređaj koji će u mnogome olakšati čekanje pacijentima, a u novacima asfaltiranje put do Krstića. Pa opština Ub ima praksu da tamo gde uoči problem reaguje odmah. Mi smo na pritužbe ljudi, odnosno građana iz Radljeva, da u samoj ambulanti u Radljevu je neophodno da se nešto učini kako bi taj prostor gde oni čekaju kod svog lekara bio neuporedivo funkcionalniji za njih i podobniji za starije ljude koji tamo čekaju. Odmah reagovali, kupili smo jednu klimu kao opština i donirali ambulanti u Radljevu. Pretpostavljam da će to zaista da poboljša uslove rada u samoj ambulanti, da će mnogo značiti ljudima koji su tamo, tako da, eto, na jedan simboličan način smo učinili nešto što će imati veliku korist za sve one koji, ne samo iz Radljeva koji dolaze tu, već iz okolnih sela, koji, nažalost, imaju potrebu da se obrate lekaru u nekog svog problema. Ulaže se i u infrastrukturu. Asfaltiran je deo ulice Save Bojanića, a ostale manje ulice pripremaju se za sređivanje. Također, asfaltiran je deo puta u Novacima u dužini od oko 500 metara. U tom delu nalazi se manja firma utikača, te je bio neophodan put do ovog objekta. Polako se dovršavaju svi oni projekti koje smo mi počeli, ne onom brzinom za koju smo mislili da možemo da to realizujemo, ali trudeći se da ispoštujemo svaku zakonsku odredbu, trudeći se da budemo potpuno čisti pred slovom zakona, možda kasnimo u nekim poslovima, ali pre ili kasnije, tokom ove godine, mi ćemo završiti negde 90% od onoga što smo zacrtali kao neki plan za ovu godinu i smatram da je to dobar rezultat za negde prvih godinu ili godinu i nešto preko toga rada u opštini. Ulica Save Bojanić je dobila asfalt, to smo rekli ljudima krajem prošle godine, mislili smo to možemo da uradimo već s proleća, ali evo, to je u letu dobilo svoj epilog. Ostale ulice i Gojka Doronskog i one koje budu bile predmet asfaltiranja moraju prvo da prođu kompletnu proceduru, da vidimo šta tu ima od vodovoda, kanalizacije, da li su neophodni neki drugi zahvati pre nego što krenemo i njih da rešavamo, ali svakako ćemo sve ulice u Ubu rešiti, da li ove ili naredne godine, ali u svakom slučaju dobit će svoj epilog u smislu asfalta. Takođe, u Novacima smo se opredelili za jednu investiciju od negde pola kilometra asfalta za jedan deo Novaka, gde smo u razgovoru sa vlasnikom firme Razvitak, gospodinom Goranom Krstićem, došli do zajedničkog dogovora, da bi bilo dobro, obzirom da je rodom iz tog kraja, da tu otvori neki svoj pogon, obzirom da se bavi proizvodnjom utikača, i on je prihvatio da deo svoje firme iz Valjeva dislocira ovde, tamo je zaposleno negde do 10 ljudi, sa infrastrukturom koju smo mi obezbedili, dakle sa asfaltom koji smo uradili, korist će imati meštani, više neće gaziti blato, ali će i meštani oni oko Novaka imati korist, jer će se kapaciteti te firme proširiti i zaposlit će se negde između 20 i 30 ljudi, što takođe ide u korak sa onom politikom koju smo mi ovde zacrtali, a to je dakle da osim poboljšanja infrastrukturnih uslova, mi stvaramo uslove da neko nešto tu radi i da može da zapošljava ljude. Jako sam zadovoljan i reakcijom ljudi i time što smo uspeli konačno tu stvar dovedemo do finala, jer danas je teško zaposliti jednog čoveka, kamoli 10 ljudi koji već tamo rade, a sigurno udvostručena ili utrostručena cifra koja se očekuje negde krajem ove i početkom naredne godine, kada se bude podigao još jedan montažni objekat za taj pogon koji radi firma iz Valjeva. Zahvaljujem se ljudima iz Valjeva zato što su prepoznali pravi ambijent u opštini Ub i što su odlučili da svoje kapacitete premeste ovde u našu opštinu. To neće biti jedina firma koja se okreće ka Ubu, očekujemo da negde krajem ove početkom naredne još jedna firma iz Valjeva krene da svoje kapacitete širi baš ovde i da uposli jedan određeni broj ljudi. O tome da li su meštani zadovoljni, uverili smo se na terenu i u razgovoru sa lokalnim stanovništvom.
Pa zadnjih par godina održavan je ovaj put, ali je to sve nasipano, trenutno vidi se kakva je strana, nemamo kanale, nismo imali, tako da to što je rađeno nasipanje puteva, brzo je ta voda odnosila. Sad bih zahvalio se lokalnom rukovodstvu, pošto smo dobili asfaltni put u dužini od 450 metara, ne zahvaljujući samo razvitku iz Valjeva, već i nama ovdje produžili su nekih 200 metara. Ipak znači nam to puno za sve nas ovdje meštane i za dole što je u Tamnavi, ima negdje oko 50 hektara do 100 obradljive zemlje, ljudi ovuda prolaze, ipak znači će mnogo za celo selo i za sve nas ovdje. Ima još par zaseoka u Novacima gdje ima mladih ljudi, a nema asfaltnog puta i nekih osnovnih uslova za život. Međutim, problemi se rešavaju jedan po jedan. Bitno je da se radi.